Здравей! Виж, това е много добре. София, ученики, ученице и професорке, желим им добродошли ту в нашу школу, наш град. Трудит ćemo се ова два дана да будемо Европе. Vi ste naši gosti. Želimo vam znači našoj školi i našem gradu. Vaši domaćini mogu sada vas 15 dana kada počinje prvi čas u kabinetu od učenika, može i Sofije, od naših, možete da date